Pred nadležnim sudom, tačnije sudom u Mitrovici, osnovnim sudom u Mitrovici, pokrenuli sudski postupak za oslobođenje nepokretnosti. Ja sam lepo objasnio da sam od nadležnih organa tražio da mi se vrati imovina u prvobitnom stanju. Pa kad kažete organa, je to sud u pitanju ili? Ne, to je ministarstvo prostora i inspektora. Da li postoji odluka tog ministarstva? Odluka ministarstva? Da. Inspekcije, da. Dakle, postoji odluka inspekcije. Da li smo mogli da dobijemo tu odluku inspekcije? Pa ja mislim da imate pravo na dokumenta, na traženje dokumenta i slobodno to pravo pred ministarstvom sredine. Ali mislio sam u momentu dostavljanja obaveštenja ili nešto kasnije, da li smo mogli da na isti način na koji smo dobili obaveštenja dobijemo i odluku inspekcije. Nije moj posao da vam dam. Razumiješ, nemoj da mi kažeš na posao koji nije moj.